Plato sportskog centra Odžaci danas su ukrasile saksije sa raznovrsnim cvećem koji su izložili prodavci na prolećnom sajmu cveća. Bilo da je došao da kupuje ili samo razgleda, svako je mogao da pronađe nešto po svom ukusu. Pored različitih vrsta jednogodišnjih cvetnica koje će daškom boje stvoriti pravu bajku od dvorišta, balkona i terasa, ponudu su i na ovom sajmu činile dekorativne sobne i vrtne biljke u kojima se uživa duže od jedne sezone. Pa meni je ovo prvi put da sam došla na sajam cveća, inače idemo Odžacima na pijacu. Ja imam sezonsko, ali najviše imam baštensko, trajnice i saksijsko cveće, ali muškatlovi su neka klasika koja ide, za senku se uzima hoste horeje, najviše hortenzije, ima svakojakih, neko po boji bira cveće, pa baš mi ta boja fali u žardinjeru ili nešto, to je sve stvar ukusa ko šta voli. Pa ima, uvek ima nešto što dajemo jeftinije i sad sve zavisi, ako neko hoće više komada, onda i to može malo jeftinije i tako. 10. sajam po redu, ja mislim da trajemo već punih 10 godina, tradicionalni prolećni sajam u Odžacima, ali malo smo, vreme pokazuje da nije baš proleće pokazalo se u najboljem svetlu, tako da imamo nešto manje izlagača ove godine, ali nastavit ćemo da organizujemo, pa bit će bolje. Gotovo da nema bašte ili balkona na kome nije posađen bar neki struk muškatle, petunije ili surfinije. Bujno cvetaju tokom celog leta i nisu zahtevne za održavanje, a ulepšaće svaki prostor. Cveće kao poklon uvek je pravi izbor, ističu naše sagovornice i dodaju da će šarena saksija svakom izmamiti osmeh na lice. Ruže, muškatle, tako. Sitno cveće, ovo malo za balkone i tako. Ali ruže najviše. Ne posebno, volim svo cveće. E, ove lozice sadim i tako. Imam i baštu, ali najviše u saksijama. I to mi uspeva i prirodno prskam od biljnih vaši, kopriva i to. Koristim insekticide, ništa. Na prolećni sajam cveća došli su izlagači iz Deronja, Odžaka, Ruskog Krstura, Lalića, Sombora, Apatina, Kupusine, Novog Sada, Temerina, Bača, Čuruga i Bačke Palanke.